I pozdrav društvo, sa vama na kanalu je Dax 016. Ovom prilikom bih htio da pozdravim sve koje me prate, koje subscribe-uju, koje lajkuju. Posebno ću pozdraviti Jox 016, Miksa 016, Petrovic, Duleta, Cileta i tebe Muđo. Svi vi znate da ja ne radim nijedne tutoriale, ne radim edukativne emisije, ja to što radim stream live, onda snimanje igrica i tako dalje. Gledao sam tebe Muđo u jednom videu kakva je oprema potrebna za uspjeh na YouTube. Pa ovako, tu se mi ne slažemo. Svi vi znate od kad je YouTube uveo nova pravila igre. Koliko je teško doći do subscribera, do 4000 sati pregleda na YouTube, da bi uspjeli na YouTube, da bi imali zaradu od YouTube, da bi monetizovali kanal. To je mnogo teško za sada. Ovako, ja tebe podržavam u tome kada si rekao da treba rad i samo rad. Ali ti ne podržavam u jedno. Rekao si za uspjeh na YouTube nije potrebna dobra kamera, dobar komp, dobar mikrofon, dobre sluške, potreban je rad i samo rad. Pa mi sad objasni meni, drugim početnicima, kako je moguće napraviti dobar video, znači sa lošom kamerom. Kada uključiš kameru za facecam, kamera izbaci kockice, loša rezolucija, kada kreneš da pričaš preko mikrofona, to puca sa sve strane, znači imaš šum, kreneš da igraš igru, ona ima dropove, koči, baguje, loš snimak. Sada, svi znate, početni youtuberi znaju, pogotovo ovi stariji, kao i ti što znaš, da znači kada budeš snimao, treba ti dobar komp. Drugo, kada budeš igrao igricu, ti moraš da uključiš OBS ili neki drugi program. Kao što si ti u ovom videu rekao, potreban je Fraps. Ajde kad smo sada kod Frapsa, koliko tebi treba memorije da snimiš i video igricu od sat vremena preko Frapsa? Tebi će da ti preko Frapsa uzme memoriju minimum 300 GB. Kao što svi znate i ti znaš da Fraps uzima mnogo. Znači, tu te Muđo ja ne podržavam. Drugo, ti si za početak, ti si rekao, pričao si kao loš ti je bio komp, šta je znam, kamera loša, mikrofon loš, sluške loše, da kažeš to puca sa sve strane. Ti sa lošim kompjuterom, kako si uspio da renduješ, preko kog programa si rendovao, preko kog programa si sve to snimao, gde si jednom prilikom rekao u tom klipu da si koristio kompjuter koji je koštao 700 eura. Ako to misliš Muđo da je to malo i da je to znači nešto početno, to je stvarno smešno. Daj nagazi loptu i reci realno kako si ti počeo, koliko si uložio u YouTube, koliko si para dao za svu opremu, koliko si platio YouTube da te reklamira, da napraviš nešto što si sad. Nemoj me shvatiš pogrešno, ja tebe znači poštujem kao youtubera, pratim tvoje videoklipove, čak sam gledao neke tutoriale, znači koji si pravio. Mogu ti kažem da ti je Ćale legenda,
kao i ti, brate, ne slažemo se u to što ti pričaš. Pazi, za uspeh na YouTube-u, bajo, potreban ti je dobar komp. Ajmo se vratimo na drugi klip. Gde si ti snimao sa Canon kamerom, Canon aparatom? Pa čekaj, reci mi sada Canon, koliko je? Nije 20-30 eura. Pokazuješ ovdje neku kameru koja košta 20-30 eura, a s tom kamerom nisi snimao. Nisi pravio klipa, koliko ja znam. Budimo realni. Rekao si u tom klipu da nisi počeo da snimaš zbog para, zbog novca. A zbog čega si počeo da snimaš? Samo mi to reci. Zbog čega si počeo da snimaš? Ajmo sada da krenemo, igramo neku igru, nekih 3 sata, 2 sata. Trebamo sve to da snimimo, trebamo sve to da izrendujemo, da izmontiramo i da izrendujemo. Mi ćemo da izgubimo 6 do 7 sati dok sredimo jedan video, da se uploaduje. Znači ti 9 sati izgubiš bukvalno samo za jedan video koji će da bude na YouTube-u nekih sat vremena. Znači, sve to sa lošim kompjuterom, sa lošom kamerom, sa lošim mikrofonom, lošim slušalicama. I šta si napravio? Nisi ništa napravio. Baš ništa. Ko će to da prati? Ko će da prati kada vidi na YouTube-u snimak gde igrica dropuje, koči, šta već, loš kvalitet, loša rezolucija, kada kreneš da pričaš, to sve puca, znači facecam, mutno, ko će to da prati? To nećeš ni ti da pratiš, neću ni ja da pratim, neće to niko da prati. Kako će na taj način neko da dobije subscribere, da dobije lajkove, da monetizuje kanal, da ispuni bonus od 4000 sati pregleda na YouTube? Na taj način, brate moj, ne može. Sada mi objasni, reci mi, znači, kaži ljudima, znači, iskreno, šta je potrebno? Šta je potrebno, neka znaju. Znači, da ti imaš normalnu opremu, da imaš normalan video na YouTube-u. Koja ti je kamera potrebna, koja ti je oprema potrebna, šta ti je potrebno? Ti ne možeš bez 500-600 eura ulaganje, znači u opremu, da napraviš neki korak na YouTube. Ne, da se ne lažemo. Budi iskren i kaži, ti si počeo, jeste, znači, napravio si uspeh, došli si do milijone, šta već, subscribera, ali kada si počeo, kada je YouTube bio, znači, slab, kada je na YouTube-u nije niko od Balkanca bio, prvi si počeo da radiš. Prvi komp ti je bio, kao što si rekao, od 700 eura. A ti vidi sada, 2020. godine, znači, koji komp trebaš da uzmeš da bi mogao da igraš neke igre? Znači, sa lošim kompjuterom ne možeš da igraš igre novih kvaliteta, novih datuma. Šta ćeš da igraš? Šta? Igraćeš Wolfenstein koji je izašao 2005. ili igraćeš GTA San Andreas koji je izašao, ja mislim, ako se ne varam, 2005-2006. Jer ćeš to da igraš. Znači, ili Need for Speed Underground. Pa ko će to da prati? Svi žele da vide na novu igru, znači na YouTube. Znači, niko neće se vraća unazad, niko neće da gleda stare igre koje je već obrnuo mali milion puta.
budi realan muđo i reci svima šta je potrebno za dobar komp. Znači, budi realan muđo i reci svima šta je potrebno, kakva vam je oprema potrebna za uspeh na YouTube, ali realno. Sve ovo što sam ja rekao, možeš da me demantuješ. Slobodno. Reci, znači, reci tvoje mišljenje, šta i kako. Znači, to je to. Hvala što ste pratili moj video. Opet zahvaljujem se svim youtuberima, svim onim koji me prate. Recite šta hoćete da vidite, da čujete. Potrudit ću se sada da radim malo više neke tutoriale, da radim možda neke edukativne emisije. Imam u planu u skorije vreme da izbacim neki spot, pa bit će zanimljivo. Puno pozdrav do sledećeg snimanja.